Gosti, poštovane kolege, upravo je završen sastanak predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, gospodina doktora Vladimira Orlića i predsednika Senata Republike Francuske, gospodina Gerarda Larchea, a sledi obraćanje dva predsednika. Najpre će nam se obratiti predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, gospodin Vladimir Orlić. Izvolite. Uvaženi predsedniče Larše, dragi prijatelji, poštovani predstavnici medija, pre svega još jednom bih vam poželao dobrodošlicu u Republiku Srbiju, u Beograd, u Dom Narodne skupštine, vama i delegaciji koju predvodite. I znate, već smo to rekli, za nas je vaša poseta jasan, nedvosmislen dokaz kontinuiteta u političkom dijalogu koji imamo između naše dve države. I danas smo razgovarali o našim bilateralnim odnosima sa posebnim akcentom na međuparlamentarnu saradnju, ali odnosima, dakle, između dve države i dva naroda koji imaju snažan istorijski karakter, odnosno uporište u istoriji prijateljskoj i istoriji bliskosti. U današnjem trenutku to su odnosi koji imaju intenzivan razvoj, jasnu uzlaznu putanju i oblikovani su na poseban, pozitivan način i izvanrednim međusobnim ličnim odnosom i prijateljstvom dvojice predsednika. Dakle, predsednika Vučića, predsednika Makrona, čija je poseta našoj zemlji 2019. godine takođe imala istorijski značaj, a vaš boravak u našoj Narodnoj skupštini je prvi dolazak predsednika Senata Francuske našoj Narodnoj skupštini ikada. I u tom smislu i u ovom trenutku zajednički pišemo važne istorijske stranice kada je reč o odnosima dve države i dva naroda svakako. I mi smo danas i strateški partneri, i formalno, i suštinski, i mnogo važnih stvari radimo zajednički. Prethodnih nekoliko godina, kada pogledate šta smo uradili na ekonomskom planu, i o tome smo govorili danas, to su odnosi koji beleže jasan razvoj. 2021. godine obim naše trgovinske saradnje doživeo je neke nove rekorde, 10-14%, popravili smo taj rezultat u odnosu na godinu ranije, a u ovoj godini, već sada kada je o robi reč, imamo najbolji rezultat ikada i smatramo da ukupnom obimu ove dve godine možemo da idemo i do 2 milijarde. To su, dakle, jasni pokazatelji i važni rezultati. I kada je reč o investicijama koje dolaze u Republiku Srbiju, mi sa posebnim ponosom i sa zadovoljstvom govorimo o tome da preko 80% svih investicija koje dođu u ovaj deo Evrope iz Francuske završi u Srbiji. Dakle, to ja sam pokazatelj i dokle smo stigli, šta smo zajednički uradili, ali da Srbija suštinski jeste najbolje mesto za strane investicije. U tom smislu i pozdravili ne samo one koje imamo danas, nego i sve buduće investicije iz Francuske. I činjenica da je u našoj prestonici centar Francuske agencije za razvoj, koja je zadužena za kompletan Zapadni Balkan, nedvosmisleno govori u ovom smeru. I odlični odnosi koje imamo i sa poslovnim udruženjem MEDEF, ali i važni projekti koje zajednički realizujemo danas. Projekat u Vinči, koji je najveći projekat javno-privatnog partnerstva u Srbiji, aerodrom fantastični koji ste i lično videli danas, takođe smo ponosni na sve ono što smo napravili i tu, ali i neizostavno metro, znate da je za nas to projekat od nacionalnog značaja. Dakle, puno prostora ima da nastavimo da radimo dalje zajednički, ne samo u ekonomiji i u kulturi. Predsednik Senata Francuske će i lično dati doprinos u tom pogledu koliko sutra u Novom Sadu, tokom svog boravka u Srbiji, i bit će i čast i zadovoljstvo Narodnoj skupštini da u novim
zajedničkim rezultatima i novim pobedama koje beležimo učestvuje. Mi smo neposredno pre ovog današnjeg susreta i vašeg boravka formirali i parlamentarnu grupu prijateljstva sa Francuskom i znate da će i u novom sazivu, u 13. sazivu naše Narodne skupštine, ta grupa biti među najbrojnijima. Uz saradnju između naših radnih tela, međusobne posete i sve drugo, bit će nam zadovoljstvo da učestvujemo u zajedničkom građenju još bolje budućnosti i za Srbiju i za Francusku. Tako da još jednom vam veliko hvala što ste danas tu, što o ovim važnim temama možemo da govorimo i bit će nam zadovoljstvo da u tome sarađujemo. Vrata Doma Narodne skupštine su za vas i naše prijatelje u svakom trenutku otvorena, širom otvorena. Neka živi naše prijateljstvo. Monsieur le président de l'Assemblée nationale de la République serbe. D'abord, merci de votre accueil, merci de l'accueil de nos collègues, d'une délégation, et vous l'avez dit, Monsieur le Président, c'est la première visite d'un président du Sénat en Serbie. Pardon d'avoir tant attendu. Eh oui, mais nous sommes venus avec le président de la Commission des Affaires étrangères, de la Défense et des Forces armées du Sénat, avec le président de la Commission pour l'Union européenne du Sénat et avec les deux présidents de nos groupes d'amitié parlementaire. Madame de Sidrac pour le groupe d'amitié pour l'ensemble des Balkans occidentaux, Michael Vallée, pour la relation particulière entre le Sénat et l'Assemblée nationale de la République de Serbie. Dragi gospodine predsjedniče Narodne skupštine Republike Srbije, hvala vam na dočeku koji ste pružili meni i na dočeku koji ste pružili mojim kolegama. Hvala i svim vašim kolegama. Kao što ste i sami rekli, ovo je prva poseta predstavnika Francuskog senata, naime predsjednika Francuskog senata Republici Srbiji. Tek prva poseta, ali svejedno želim da naglasim da ne dolazim sam. Sa mnom su predsjednici naših skupštinskih odbora za spoljne poslove, za odbranu, za evropske integracije, znači ta tri senatska odbora i predsjednici dve prijateljske grupe, jedne koja je prijateljska grupa za saradnju sa celim Zapadnim Balkanom i druga prijateljska grupa saradnje Senata Republike Francuske i Narodne skupštine Srbije. C'est l'occasion de manifester le caractère durable de l'engagement de la France auprès de la Serbie. Vous avez évoqué, Monsieur le Président, la visite du président Macron en 2019. Eh bien, dans la diversité des institutions et des familles politiques françaises, nous sommes dans le même état d'esprit et nous voulons en quelque sorte faire que ce qui s'est passé en 2019 et la relation si particulière qui existe entre nos deux présidents, elle soit aussi portée par les chambres de nos parlements. Voilà pourquoi je suis très heureux que vous m'ayez annoncé aujourd'hui que dans la nouvelle Assemblée, dans sa nouvelle configuration, était né cette semaine un groupe d'amitié présidé par notre collègue, groupe d'amitié dont vous m'avez annoncé des chiffres qui nous font pâlir d'envie du nombre de parlementaires, c'est le signe de cette amitié vivante. Dragi gospodine predsjedniče, ovo je prilika također da govorimo i svedočimo o trajnosti francuskog prisustva u Srbiji, interesa francuskog prijateljstva. Pomenuli ste da smo razgovarali i sada u vašem govoru, u vašem obraćanju, posetu predsjednika Makrona Srbiji 2019. godine. U to doba imali smo jednu veliku raznolikost u francuskom političkom životu. Ta raznolikost francuskog političkog života iz 2019. i danas prisutna u našim institucijama, ali mogu da vas uverim da sve strane političkog spektra
danas kao i 2019. žele takav nivo odnosa sa Srbijom i žele upravo da se ti prijateljski odnosi koje su uspostavili predsednik Vučić i predsednik Makron 2019. godine pretoče, preliju i na jedan skupštinski parlamentarni plan u naše međusobne odnose. Tako da sam srećan što ste me informisali da je novi saziv Republike, Narodne skupštine Republike Srbije osnovao grupu prijatelja prijateljstva sa Francuskom pod predsedništvom naše koleginice gospođe Jadranke Jovanović i moram da vam kažem da sam izuzetno zavidan srpskim kolegama na broju poslanika koji su sada članovi ove grupe. Vous avez évoqué, monsieur le président, le partenariat stratégique qui existe entre nos deux pays en matière économique et il est vrai que nous allons pendant ces deux jours rencontrer des entreprises françaises qui nous ont dit ce matin en arrivant, nous sommes en même temps des entreprises serbes. C'est dire que ce partenariat économique, c'est quelque chose de réel. Demain, nous parlerons de partenariat culturel en allant saluer une ville, Novi Sad, capitale européenne de la culture, et ça a du sens dans les valeurs européennes. Vous avez évoqué le rôle et la place de l'Agence française de développement parce que nous entendons être à vos côtés. Et nous vous avons proposé un partenariat stratégique parlementaire. Gospodine predsjedniče, pomenuli ste u vašem govoru i naše strateško partnerstvo u domenu privrede, u domenu ekonomije. Izbilja, to je istina, jutro smo već imali susrete sa predstavnicima francuskih preduzeća, već i na samom aerodromu koji su nas dočekali i direktor je rekao, da, jesmo mi francuska kompanija, ali smo ovde u Srbiji jedno srpsko preduzeće, jedna srpska kompanija i to je najbolje svedočanstvo toga da je naše privredno partnerstvo nešto što je postalo stvarnost. Sutra ćemo govoriti o strateškom partnerstvu u domenu kulture. Posećujemo Novi Sad, koji je Evropska prestonica kulture pre neki dan bio i sama institucija prestonice kulture Evrope ima poseban smisao za sve nas u Evropi. Pomenuli ste i da je sedište Francuske agencije za razvoj za ceo Zapadni Balkan u Beogradu i to je jedno svedočanstvo stvarnosti našeg partnerstva i saradnje. I ja sam ovde danas da vam pretočim predlog strateškog partnerstva, strateške saradnje između naše dve skupštine. Partenariat stratégique parlementaire, notamment pour accompagner au plan parlementaire la Serbie sur la voie du rapprochement et de l'adhésion à l'Union européenne. Je voudrais dire clairement, nous souhaitons l'adhésion de la Serbie à l'Union européenne, dans la diversité politique. Naturellement, c'est un chemin qui est long, parce qu'il y a le partage d'un certain nombre de valeurs qui sont essentielles au plan, notamment, de l'Union européenne. Partage de valeurs qui n'est pas la négation des cultures, des identités de chaque nation, mais partage de valeurs, et sur ce chemin-là, je pense que nous pouvons travailler ensemble de manière positive. Dakle, gospodine predsjedniče, strateško partnerstvo u domenu parlamentarne skupštinske saradnje, partnerstvo na skupštinskom nivou, na nivou skupština koje bi pratilo Srbiju na njenom putu evropskih integracija. I jasno smo ovde da kažemo da je naša želja da se Srbija učlani u Evropsku uniju. I to je želja ne samo moja, mojih političkih kolega, već celog političkog spektra u francuskom političkom životu. Pred Srbijom je naravno dug put. Put evropskih integracija je uvek dug, između ostalog i zbog toga što se radi o samim temeljnim vrednostima Evropske unije. Te vrednosti treba i usvojiti i deliti. Međutim, podela evropskih vrednosti nije nešto što znači negaciju nacionalnog identiteta, nacionalne kulture, već je obuhvata poente u deljenju zajedničkih vrednosti onog identiteta, onoga u čemu se učlanjujemo i ta zajedništvost, zajedničke vrednosti su ono što je suštinsko. Partenariat et stratégique parlementaire aussi dans le fonctionnement tout simplement
du fonctionnement de la construction de la loi, de ce qui nous rassemble. Mais je ne peux pas terminer sans vous remercier, Monsieur le Président, de me permettre tout à l'heure de m'exprimer devant votre commission des affaires étrangères et en présence aussi de collègues membres de la commission de l'intégration européenne. Et de le faire dans une journée qui a commencé par un soulagement. Sous l'égide de Josep Borrell, et donc de l'Union européenne, on a pu détendre une situation qui aurait pu devenir dramatique, notamment pour vos compatriotes qui habitent au nord du Kosovo. Et c'est aussi ces valeurs de l'Union européenne qui s'expriment ainsi. Vous le savez, nous l'avons évoqué ensemble, nous souhaitons que les accords de Bruxelles soient appliqués, qu'ils soient appliqués intégralement, avec notamment pour nous, Assemblée des territoires, la dimension de la communauté des communes serbes, qui est pour nous un sujet très important. Da, partnersko, strateško partnerstvo takođe u našoj skupštinskoj saradnji i u domenu izgradnje zakona, kreiranja pravne države, zakonskog sistema. Još jedan domen strateške saradnje, strateškog partnerstva. I na kraju, gospodine predsjedniče, ne mogu da završim ovo svoje obraćanje javnosti, a da vam se ne zahvalim što ste mi omogućili da se malo čas obratim i vama i vašim kolegama iz Odbora za spoljne poslove Narodne skupštine i Odbora za evropske integracije. I moram da kažem da sam vam se obratio svima sa velikim olakšanjem. Olakšanjem što je ovaj današnji dan donao jednu promenu koja je bila kako olakšanje za nas, tako i olakšanje za gospodina Josepa Borela i za celu Evropsku uniju, jer jedna situacija koja je bila bremenita mogućnostima da bude veoma dramatična, pogotovo za vaše sunarodnike na severu Kosova, se razrešila na jedan način koji je zbilja svima nama doneo olakšanje i poboljšanje. A naglasio bih takođe da se i ovde ogledaju upravo te evropske vrednosti o kojima stalno govorimo. Mi se zalažemo za sprovođenje u punoj meri, potpuno, integralno svega onoga što je dogovoreno u briselskim sporazumima i dimenzija zajednice srpskih opština je nešto što je nama jasno i blisko. Enfin, monsieur le président, nous avons évoqué la situation dans l'ensemble de l'Europe, marquée par l'agression contre l'Ukraine. Et nous avons rappelé qu'ensemble, nous sommes pour le respect de la souveraineté et de l'intégrité de chacun des pays. Certes, nous pouvons avoir parfois des appréciations, mais nous avons noté que vous aviez eu le même vote à l'Organisation des Nations Unies que nous pour condamner ces agressions. C'est un point important parce que nous ne pouvons pas ignorer ce qui se passe et qu'il nous faut aussi cheminer naturellement vers la paix, mais le respect de l'intégrité et de la souveraineté de chacun des pays. Et j'ai bien noté que vous nous aviez rappelé que l'intégrité et la souveraineté, ça ne se divisait pas, Monsieur le Président. En tous les cas, merci de votre accueil. Vive l'Assemblée nationale de la Serbie, vive l'amitié entre nos deux pays, vive la Serbie et vive la France. I za sam kraj, dragi gospodine predsjedniče, da još pomenemo da smo razgovarali i o stanju situacije u svetu i uopšte našem kontinentu u Evropi. Pomenuli smo agresiju na Ukrajinu i podsjetili se u kojoj meri su važni suverenitet, integritet nezavisnih zemalja. I sa zadovoljstvom smo ustanovili, primili, podsjetili se da je Srbija glasala na istoj strani kao i mi u Ujedinjenim nacijama po ovom pitanju. Važno je da se ne zaboravi da je to jako važna stvar, da put ka miru, koji nam je osnovno opredeljenje, vodi kroz poštovanje integriteta i suvereniteta nezavisnih zemalja i
U punoj meri sam čuo to što ste rekli i da delimo to mišljenje da se integritet i suverenitet nezavisne zemlje ne može deliti, nije nešto što može biti dovedeno u pitanje. Dakle, završio bih kao i vi time što bih rekao živela saradnja Narodne skupštine i Francuskog senata, živelo prijateljstvo Srbije i Francuske, živela Srbija i živela Francuska. Ako dozvolite. Dozvolite, poštovani gospodine predsedniče, moram da posebno zahvalim u sve što ste govorili na jednoj rečenici koju ste ovde ponovili, a rekli ste to i na našem sastanku, jer je to za nas posebno važno. Dakle, neizostavno i bez ikakvih izgovora, neophodno je puno primenjivanje i ispunjenje svih dogovora i svih sporazuma. I kada je reč o dijalogu između Beograda i Prištine koju vodimo, za koji znate koliko je težak i kakvim problemima pre svega za srpski narod na Kosovu i Metohiji se suočavamo, važno je da ljudi čuju, to je važno zbog ljudi u Srbiji koji čuju nas, koji smo ovde da to govorimo svakoga dana, ali da čuju i od vas da je neophodno formiranje zajednice srpskih opština bez ikakvih izgovora. Nikakvi izgovori za to ne postoje, niti mogu da postoje, i to je jedna od najvažnijih poruka i Srba na Kosovu i Metohiji, da situacija je i dalje teška. Razgovarali smo o teroru sa kojim se suočavaju ti ljudi svakoga dana, ali to je jedna od najvažnijih poruka i njih, ali i svih nas drugih u Srbiji. Na zajednicu srpskih opština čekamo skoro 10 godina, to mora da se realizuje. I to je elementarni preduslov za sve što bismo mogli da razgovaramo dalje. I naravno, to je principijalni stav, odnos prema obavezama koje su drugi preuzeli, to je odnos prema odgovornosti, ozbiljnosti, kao i principijalni stav Srbije, da mi poštujemo suverenitet i teritorijalni integritet svake države sveta, jasno i principijalno, onako kako poštujemo svoj. I pozivamo sve druge da to rade na isti način, dakle da principijalno poštuju nas, i naš integritet i suverenitet kao što bi poštovali sobstveni ili na nekom trećem mestu. Tako da, hvala veliko na predlogu da napravimo i produbimo i stratešku saradnju kada je reč o odnosima između naše dve skupštine, naša dva parlamenta. Menjamo stvari i kao što čujete i kroz onoga što je govorio gospodin Borelj, ali što govore, rekao bih, i drugi evropski zvaničnici, Srbija danas jeste prepoznata kao ključni zaštitnik mira i stabilnosti na celom Zapadnom Balkanu. Tako i sve drugo što smo radili u prethodnim godinama, mi danas podižemo na viši nivo i beležimo, rekao bih, dobre rezultate, važne promene donosimo i za našu zemlju, ali i sve ono što čini naše odnose i na našem evropskom putu svakako, ali i naše bilateralne odnose. I siguran sam da ćemo tu nastaviti da ne samo u ekonomiji, ne samo u kulturi, nego i na svim drugim poljima beležimo rekorde. Radujemo se toj saradnji, kao što smo rekli, kao što ste ponovili, i još jednom, živelo prijateljstvo, živela Francuska i živela Srbija. Hvala vam puno. Zahvaljujem poštovanim predsednicima. A sada bih zamolila našeg uvaženog gosta da se upiše u knjigu gostiju.
Zahvaljujemo svima na izdvojenom vremenu i pažnji.